Уйди. А? Сядь. Мы уже идем. Седай. Что си стисо? Нисам. Jesi. Слушай, ovdje si на sigurnom. Не osjećam se tako. Vjeruj. Onda ću i ja. Jesi li za popit? Kako mislite sam li za popiti? Nisam, ne možete me popiti, mene. Nisam. Hoćeš li popiti nešto? Da. Da vidimo šta ima. Još nešto možda? Da. Dosta ti je. Čemo raditi? Može. Može. Sve znaš? Većinu. Onda sretno.